Još pričamo o sportu. Spada u jedne od bržih i iscrpljujućih sportova na svetu. Za rekreaciju je odličan. Na letnim olimpijskim igrama mladih 2018. godine bio je prihvaćen kao demonstrativni sport, dok Svetska federacija priželjkuje svoj debi nastup na olimpijskim igrama u Parizu za 3 godine. Reč je o skvošu. E, jeste. Reč je o skvošu. Koliko je zaista brz i dinamičan sport? I da li je tačno da za 60 minuta treninga možete da potrošite čak 1000 kalorija, to saznemo u narednim minutima od naše Nevene Ćirković. Nevena, možda je malo, nećemo kažemo nepristojno pitanje, ali nadamo se da si pojela dovoljno gibanice. Prekomurske gibanice, da ne moraš da toliko baš da igraš svih sat vremena i da ne potroši eto tih 1000 kalorija. Dovoljno je, mislim, u tih nekih 15 minuta da se to istroši. Koliko smo videli, vrlo je kvalitetna, a sigurno i ovaj sport je takođe jako dobar i kvalitetan za sve ovo što smo naveli. Sagorevanje kalorija. Iskrena da budem, s obzirom na to kako izgleda igranje, videli smo u sali preko puta, nisam sigurna da bi izdržala i 5 minuta koliko je dinamičan. Spomenuli smo kalorije i 60 minuta treninga, sada ćemo to da saznamo da li je zaista tačno od našeg sagovornika Milana Mandića, trenera skvoša, pa i da nam otkri da li zaista za 60 minuta treninga može da se potroši 1000 kalorija. Dobro jutro, jeste. Za sat vremena se zaista potroši 1000 kalorija. Obično ljudi igraju 45 minuta, što se izgubi se jedno 700 do 800 kalorija kod nas. Skvoš je jedan od dinamičnijih ili čak i najdinamičniji sport u zatvorenom. Možeš li malo da približiš pravila i opremu za ovaj sport? Mogu, naravno. Što se tiče opreme, malo je drugačija za razliku od tenisa. Reket je dosta manji i uži i lakši. Što se tiče loptice, ona je od gume i postoje 4 različite vrste loptica, od početničke do one za profesionalce. Oni se razlikuju u bojama, u principu. Što se tiče igre sa njom, ona što se više udara, ona više i odskače. Znači, imamo crvenu lopticu koja je za početnike, ona najviše odskače. Samim tim loptica dolazi lakše do vas i ne morate toliko da se krećete. Do one koje jako sporo odskače, samim tim morate... A ova crna je? Ova je crvena loptica za početnike. Ova je crvena, aha, ima tačkicu crvenu. Dobro, ja sam mislila da baš crvena bude. Da. Dobro, od opreme potrebno je samo majica... Od opreme potrebno je samo šorts, majica i patike za salu, naravno, koje ne ostavljaju trag. I neka osnovna pravila, ajde pre nego što počnemo i praktični deo skvoša. Što se tiče pravila, vidite na zidu, imate srednju liniju i linije na podu. Kada tokom serve loptica treba da udari na tom srednjem delu zida, znači ne ispod srednje crvene linije i ne iznad one gornje crvene linije, i treba da upadne u protivnikovu četvrtinu terena. Kasnije se igra bilo kako, samo da loptica dira krajnji zid, ali ne ispod one skroz dole crvene linije i ne iznad ovih gore okolo crvenih linija. Važi. Ajde sad odmah praktično da pokažemo kako to izgleda. Priključit će ti se partner. Možda. Da ne bi ja igrala, ali ne bi to izgledalo nikako. Sada, kažite nam, ide prvo serva sa te linije. Ide, znači uvek jedna noga mora biti u ovom kvadratu, u ovom polju, znači tokom serve, kad se servira. Sada ćete upravo da vidite kako to tačno izgleda. Može. Treba da upadne u ovu četvrtinu. Može? Ko može da dođe da trenira? Milane, ko može da dođe da trenira skvoš? Molim? Ko može da dođe da trenira skvoš? Mogu da dođu svi da treniraju. Znači, deca od 9 godina pa sve do 90 godina. Ljudi, nema nikakvih pravila što se tiče toga. A kad je reč o kondiciji, koliko treba da budeš fizički spreman da bi došao na prvi trening? Pa ne morate biti toliko spremni za prvi trening. To je uvek, mi vam objasnimo pravila. Dok se ljudi malo nazagreju i dok saznaju pravila, oni obično igraju kao početnici što uvek igraju, samo se malo dobacaju i to je to. U principu, jel dolaze češće da treniraju i da postanu profesionalci ili više kao rekreacija? Više je uvek kao rekreacija. 90% je rekreacija. I zabava, pretpostavljam, i zabava, s obzirom naravno, na to da bude... Ljudi dolaze posle posla da bi jednostavno malo... Izbacili negativnu energiju i potrošili kalorije pojedene tog dana, kao što smo i mi danas pre ovog uključenja
pojeli jednu gibanicu, pa ćemo možda ostati da potrošimo te kalorije. Hvala ti puno. Pomoći ćemo vam. Hvala puno. Hvala vam. Nadamo se da smo približili ovaj sport, makar malo gledaocima jutarnjeg programa. Ono što je interesantno jeste da je časopis Forbes ovaj sport proglasio za najzdravijim sportom, tako da eto još jednog motiva i inspiracije da dođete da se oprobate u skvošu. Nadam se i vas, Milenko i Senka, da sam zainteresovala i za gibanicu i za skvoš. Podjednako skoro, da. Da, ako dobijemo gibanice, evo, idemo na skvoš. Onda moramo da i mi kalorije te ubijemo.